da zmajanje zna da menja ćuti, a baš mi je drago što ti par krila nudi. Da, a meni je baš drago i zato što imaš krila. Ovo je zadivljujuće. Nisam znala da ćeš ikad dobiti krila. Drago mi je zbog tebe. Da li to ima veze sa zmajanjem o kom si pričao? To je ono što mi se dešavalo. Sa osipima i bljuvanjem vatre. Zmajanje je odrastanje i menjanje mladih zmajeva. Voleo bih da ga zaustavim, ali ne mogu. Treba da odem. Da odeš? O čemu to govoriš? U Dragolencu porodice nas teraju od kuće. To je efekat zmajanja. Pa ovo nije Dragonlands. I zmajanje ili ne, ne želim da ti igde odeš. Ali ja odrastam. Šta ako se desi nešto još gore? I treba da odrasteš, ali ti ćeš uvek biti ti. I šta god da se desi, prebrodit ćemo to zajedno. Uhu, da, gledajte me. Idemo kući. Ne moram više da te nosim, zar ne? Sad imaš krila. Ali nova su i ne bih da preteram. Ne mogu da verujem da si mislio da ćemo te oterati zbog tog blesavog zmajenja. Mada su simptomi bili mako nemili i suočimo se s tim, vonj nije bio prijatan. Niko ne bi prestao da te voli samo zato što odrastaš. Svi prolaze kroz promene, ali ponekad promena može biti predivna. Kao kad možeš da nosiš haljine svih dužina. Malo više, dragi, molim te. Drago mi je što pomažem Rarity, ali zar ne misliš da letenje ima prednosti koje ne uključuju haljine? Naravno, dragi. Letenje će ti također biti korisno kad mi budeš pomagao sa spavačicama, mantilima, ogrtačima, pelerinama, suknjama, kratkim, dugim. Uloge tumači: Marijana Aranđelović, Jelena Jovičić, Aleksandra Širkić, Snežana Jeremić-Nešković i Marko Marković. Tonski snimatelj: Vladislava Spasić, montaža: Dejan Pavlović, prevod: Slobodanka Ivanović, songovi: Dragana Micković. Za Minimax produkcija Studio.